gospodine Paniću, prvo mesto za pripremanje kotlića. Šta ste pripremali? Pripremali smo gulaš od junećeg i svinjskog mesa sa dodatkom pečurke. Dakle, bilo je neophodno da se doda nešto od začina sa Stare planine. Tako je. Vrlo važno da se dozira pažljivo. Jeste to mi uspeli? Nadam se. Žiri je ocenio to, tako da smo pogodili pravu meru. A koji je odnos junećeg mesa i pečuraka? Pa to sad količinski ne mogu da vam kažem, mi smo probali par puta pa smo to dodavali, ali stvar ukus. Koje ste pečurke dodali? Vrganji i lisičar. Koliko dugo se priprema? Pa mi smo negde skoro 5 sati radili na pripremanju gulaša. Tiha vatrica i polako se krčka. Tako je. Čestitam. Hvala.